1.300. Uai. Ima jedno 10 miliona, a? A jest. Ima. To mi mnogo našlo da smo nekoli. To bi malo neku baladu. Ma kakve balade? Mm-hmm. Nije to moj fazon. Mm-hmm. Kao da plačem. Da plačem. Imam već pesmu jednu. Moreno mi je radio. Mnogo dobro. U kontri sam se zove. U kontri sam se zove. Sve je kontra. Ne veruješ, tekst ja, a pesma, njemu sam pustila, znaš kako je dobra. I opevala sam, platila sve, samo nisam je ostavila za nekada. Da, nisam je čula, nisam je čula, opevala sam je sve i tad sam pred ulazak sam je završila. Muka mi je. Muka mi je. Jeste. Ma sad će se raspravo, po bebici. Nemam dečka. Ja nemam dečka. Pa nađi. Ne. Da ga nađem. Da ga nađem. Nije daleko. Laku noć. Može da. Ajde. Ne treba mi da, tamo gdje imam pet. No dobro, stavit ću kod mene tamo. Ja, moram šminku da skidam. Vidim se presvučem.